Ne, majke mi ne znam da kažem Mirina. Ove, ti si bolesna više. Ti si naporna, je. Gluposti si već više Bože. Večeras ću sve pojedem i sve što ima. Hoćeš da pojedem sve što ima. Šta si ti luda? Nemoj biti naporna tako. Ti ćeš ići prići. Šta si ti, ja ne znam šta je to. Žao mi je da ne bi posle ispalo da smo mi to kužili. Pa i sad ste jeli Pa to. jesi ti kao Ajde, pa ona pojedinac sabotirala. došla? Jesi ti kao pojedinac došla? Nisi, došli ste svi grupno. A i ona koliko zadataka sabotirala i svaki drugi. A može biti. Šta se sekiraš? Ma ja ne znam šta je njoj. I pita me, ide za mnom i pita me. Čija si jela? Tvoju si jela. Pa ti si onda i sad prekršila, što ne kažeš? Jela si salamu. Ne smeš da jedeš salamu, ne smeš da jedeš njihov majonez. Da. Jela si. Razumeš? Bože. Ne, nego mi je glupo ako na kraju zadatka naš prikažu filmić, Dimić, naš četvor. Pa jel jedeš sama? Što me nerviraš tako? Nervira me. Ne, znaš da sam se nervira. Mi još kad smo stali namazali smo po parča leba s kremom. Pa šta me briga? Ti ja kažem. Daj mi. Krem! Kad ste jeli